Paki, trepni 2 puta ako si otet. To je bilo jedno. Ovo je bilo 2 puta. Što si lego tu? Šta ćeš na ovom jastuku? Jesi dobar? Mi je drugarica, kako ti nježa? Pa udavljala se do sad 15 puta. Kupaj se! Milica je fašista. Ko mi je stavio bubu u supi? Čekaj, i to on tako se šeta po kući. Vidi ode. Da, obilazi ono. Izvolite. Dobro jutro ljudi. Krenula sam na kliniku, idem na kontrolu kod doktorke Đerić da vidimo kakva je situacija i šta su nam dalje koraci. Baš se radujem, pošto vidjela sam par nekih tretmana i nekih novih stvari koje su uveli od tretmana, tako da baš bih volila to da isprobam, ali vidjet ćemo prvo šta kaže doktorka Đerić. Samo da me nešto ne pregazi. Tako da javljam se kad završim. Držite mi palčeve. Završila sam upravo, počeli smo sa pilinzima, završili smo sa blagim procentom, ja mislim mendelične kiseline. Radit ćemo prvu seriju pilinga, pa onda radimo laser, o kome ću vam pričati kada bude došlo vreme za to, koji je za akne i u principu to je to za sada. Malo mi je problematična ova regija oko nosa, međutim ovaj piling mi je toliko prijao i doktorka se oduševila kako mi se brzo smirilo lice prosto, tako da super, jako se radujem što smo počeli sa time. Nekako imam puno poverenja u nju i znam da ćemo napraviti super stvar. I ono što je strava, slikali smo se pre. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Slučaj da me niste čuli prvih 5 puta. Ja idem kod Milice malo u goste, nisam bila kod nje 100 godina. Sad ću da kidam. Takav neki dan, bezvezan, Bože me sačuvaj, ali nije dan kao dan toliko bezvezan koliko sam, bezvezna, okej. Nije dan kao dan toliko bezvezan koliko sam ja bez veze, što PMS level 999, ono, katastrofa. Što je najgore od svega, i pre 3 dana sam isto bila nešto, ali nisam ni kontala da sam u PMS-u. Petak je, ja sam se bukvalno našminkala kao da idem na doček nove godine, a zapravo sam se šminkala da smirim živce, pošto ja to stalno radim, a danas nisam ni kapirala u stvari da sam toliko nervozna koliko sam to shvatila kad sam se našminkala i kad sam vidjela kako se bolje osjećam. Ne zašto sam kao lepša, čak naprotiv bolje se osjećam sa prirodnim šminkom, iskreno, ali mi je ovo tako prijelo, a outfit mi je ono jesenji i mislim onako casual, a šminka... Idemo nova godina. Sluša mi se Oliver Dragojević. Ovo sam. Samo se znam da ti odigram balet neki ovdje. Ja sam Luki prljava sam igrala, kako si lepa. Ovo da, si lepa. Ne, hvala. Baš mi što mrzala ustare. Došla na kafu, šta daviš, brate? Što je davim? Idiotkinja. A nemoj, to mi je drugarica, kako ti nježa? Pa udavljala se do sad 15 puta. Kupaj se! Okupaj se! Ostavljaš je, pa nemoj, pusti je napolje. Okupaj se. Nemoj. Sad ću da ja ošorim. Nemoj! Čekaj samo da krene dobro. Ne što me snimaš prebi. Nemoj, molim te. Pusti napolje, daj, evo ja ću da pustim napolje. Ne! Su si hlavi ruke! Nemoj je, da pusti napolje. Samo da krene ruče. Pusti napolje, evo vidi, pusti, otvori. Ti normalna. O, pusti je da živi, bre. Naravno, spržila sam ja. Milica je fašista. Moram da prestanem da nosim ove rolke, izgledam kod imam 6 podvaljaka. Brate, združile smo se, šta je problem? Kako možeš tako, to je moja drugarica. Došla na kafu da pije s nama i ti nećeš da je pustiš. Kako si bezobrazna, stvarno je bezobrazna. Recite joj u komentarima da je bezobrazna. Znam da je volite, ali stvarno je bezobrazna. Ja ubijam sve smrde bube koje vidim ispred sebe i ove, bože kako se zove one, uši bube i... A dobro, ja ne volim uši bube. Ušare.
ušare i one kako zovu, Buba Švabe. Buba Švabe nisam videla dugo. Sve što vidim, sve mlati m. Moram da pratim da se družim s njom pod hitnom, umlatit će i mene. No. Ajde Milice, pa gde je ta kafa? Kakav je to način? Došla sam u goste ovdje i ti mi ne daš kafu da ti... Sad ću ti stavim bubu u kafu. Ko mi je stavio bubu u supi? Ko mi je stavio bubu u supi? Sve smo mi malo Miljana Kulić. Bukvalno. Neko manje, neko više. A znaš li da sutra uveče za Drugovizija i da Miljana Kulić pela pesmu Dane Nikolić nije mi do seksa? Ja sam ti verni obožavat zadruge, ne znam koji je ovo broj Ti? zadruge, Kad si ti gledala zadrugu? No, petaj. Sad ne stresam nas dok snimaš. Ajde. Otpuši mi se oko. Ali pukla majku ti. Joj, Bože. Majka ti kaže, otpušla mi se ovo. A bilo ti zapušeno. Jo, ti si bolestan, bre, ja sam došla kod... Nema niko da bi se približava narednih 10 dana. Možda imam koronu. Što meni to jedino se posloži. Inače, Milica neće da se snima, pošto je... Sad ću da se našminkam, da se namunjim pa ćemo snimati. Ajde. Ozbiljno. Evo ovoga, ni krstaću tame. Volim te. Mogla bi da upališ malo da zipuješ? Pa naravno, hoću. Zipa na šminku je. Ma ne mogu, brate, da zipam, znači... Osjećam kod imam ove... novogodišnje ukraste na kapu. Ne, lampice. Samo još u struju da se To je staklene starinske. Staklene, da. To je te teške. Da, sa sitnim vezom, ono što treba s okolo. Šta ćeš da piješ? Kafu? Pa vodu, šta ću? A još izvini dobro. Došla sam pre 15 minuta, još uvijek kafe nemam. Stvarno nemam smisla. Nala. Jako sam zahtevan gost. Hoćeš vitamin D, vitamin C, aspirin, magnezijum. Neću ništa. Što? Sve sam popila korona, danas. ovo ono. Sve sam popila danas. Znači mora kupiti vitamin D. Idem u crče malo pre, duva nos, otpušuje se uvo. Ja čujem kako ne da kipi, nego čujem onako kako kreće polako da žubori voda u džezvi. To mi je omiljeni zvuk. Onda znam da će brzo. Sve me nešto se razbiji. Kad vidim smrdi bubu, brate, i bilo koju bubu, sve tripujem, jebote kako gamiže mi nešto po meni. Evo, vjerojatno nešto crkveno, ispod dole, Ćana i Šemsa. Pa Frank Sinatra! Može. Možda sam skočila kao kolo da ću da zaigram. Zašto mi sada stavio ovo? Videla sam, mnogo je lepo. Stvarno ti se sviđa? Prelepo. Ti ko... Ne, moja mama stavila ono u što menje boje. Oko cijelog šanka. Znači, dolazim ja kod nje kući, kaže ona, jao da vidiš šta sam poručila sa AliExpressa, mama mi se navukla na AliExpress. Ali poručuje samo do $1. Pa normalno. Ništa preko toga. To je too much. Žao mi je što vam ne snimam asocijacije koje igramo i od kojih vrištimo od smeha, bukvalno, znači suzu stiže, ali Sofa nam pravi sufle napokon. Ja ću tebi da pravim pitu sa jabukama onda, i to dijetalnu. Ja kao ne. Ali nije neukusna, veruj mi, ukusnija je od obična, veruj mi. A ovo je sufle pre, a ovo je sufle... Evo ga sufle! Njami. Ljudi, ne znam kakav je ukus, reći ću vam posle. Ali znam samo da izgleda brutalno. Kako miriše, realno ovo. Možda mogu još minut, ali ovako će da bude sočnije. Kako se jede ovo? Kako se jede ovako? Dobro. I zagrabiš, uzmeš lepo. Bože, šta je ovo? Nego ne sam sad je vrelo. Pa jeste vrelo, ali uzmeš ovako. Aha. I klopaš. Milanče. Obiću se. Mislim ste rekli poškolać. A možda je ušao u sobu spavati. Joj, šta je to bilo da hrče? Pa daj, Sofija, nema ne. Ovako ubaciš vlog, gotovo si.
Sad ćemo da ga snimimo da vide šta se dešava. Kako je zjavila neko, zmija je ušla. Da vidi. Pusti ga da. Pa da, ja bez ne znaš. Jo, ljudi ko nam sa životom, znate one muževe ogromne morske što se onako gamižu i tako jeba. Kako ste ga stavili? Ne znam, čekaj, i to on tako se šeta po kući. On celu kuću prošeta, vrat. Jedi. Bavio se, nije. Ma kako iskopa se on, iskopa se. Svih nas ovdje zajedno. Vidi, ode. Da, obilazi on, ode Dejana sa njim. Maska. Ide gas. Prdeš, smrad. Joj, vidi ga. Imam copyright strike da dobiješ, znači je... Tečno, gasovlje, stanje. Ne. Gdje si, man? Gas. Što voli da se penje gore? Aha. Kvačilo! Validno? Ljudi, on je mekan kao pliš. A kako moje makre njuškice slatka. Ajde. Kako se kupa slatko. Stvarno. Ali ljudi, ja kad sam videla njega, ja sam oplakala. Dobar dan. Ponedeljak je danas i ja sam završila sve obaveze koje sam imala jako brzo, pošto danas nešto nisam imala previše posla, ali opet sutra me čekaju neke stvari koje treba da završim, tako da, izvinjavam se, raspalim telefon dok vam pričam. Tako da sam htjela da iskoristim priliku da se nađem sa mojom Mickom, da popijemo kafu, da se malo ispričamo, da je uhvatim da me isfotka malo i da prosto iskoristim ovaj dan na što lepši način, pošto je danas malo toplije. A ja kad treba da se isparkiram, obavezno naiđe 20 automobila koji baš tada prolaze ulicu kroz koju nikad ne prolazi nijedan jedini auto. Stigla sam na kaficu. Njena je jača, moja je slabija i kiselija, ne znam koja je. Meni je latino blend, mexican blend. Meni je Etiopija, ne znam šta je tebi dala. Sva sam ja latino. Ali čašice su im preslatke. Mnogo je lijepo ovdje, što vam pokažem. Predivno je. Ćao ljudi, nisam danima snimala vlog i rekoh vreme je da počnem, pošto planiram za ovaj vikend da vam snimam malo više i da vam onda taj vlog izbacim, ja se nadam, ubrzo posle vikenda. Trenutno sam u spavaćoj sobi i gledam nešto jako zanimljivo što ću pokazati vama za koji sekund, pošto jučer sam vas pitala šta je to što biste volili da gledate, šta je to što volite da pratite. Malo sam zablokirala u nekom nekreativnom smislu, nisam zablokirala u smislu kreative, imam dosta ideja, ali sve mi nešto, ne znam. Uglavnom, ako me pratite na Instagramu, znate o čemu vam pričam, neću da vas puno daviti, ali sam rešila da napravim neku retrospektivu paleta koje posjedujem i da ih malo više uključim u upotrebu i zato hoću da vam pokažem šta je to što ovdje imam. Mnogo paleta sam poklonila, mojim drugaricama dosta paleta davala, posebno moje Tijani koja je onako prilično zainteresovana za šminku i nekako sam imala utisak da će neke palete koje su kod mene malo zapostavljene, kod nje sigurno biti više u upotrebi, zato što ne smatram da su loše palete, nego jednostavno ja ne mogu da stignem da ih koristim. Posebno u poslednjih godinu i po dve, gde ja zaista ne koristim više toliko senki ili se barem fokusiram da vam snimam tutoriale sa malo pristupačnijim paletama, zato što stvarno moram da vam kažem da vama ovo što ćete sad vidjeti ne da nije neophodno, nego vam ne treba za šir života, nije ni meni, jer ja nisam profesionalni šminker, ali ja sam profesionalni sakupljač paleta i palete volim kad je kupim ili kad mi stigne da ja to otvorim, da ja to pipnem, da ja skinem onaj lofan sa ogledala. Meni je to takva satisfakcija da ja vama ne mogu da objasnim. Ja sam u stanju danima da gledam nju, da je stavim na sto, da je položim, pa da pipnem, pa da svočujem. Nije mi toliki gušt u samom šminkanju koliko mi je gušt da je imam. I to je jako čudno i znam da to nije normalno. Ali jednostavno to je moj guilty pleasure i ne odustajem od njega. Ja sam se dosta iskulirala u proteklih nekoliko meseci sa kupovinom paleta, zato što stvarno mi ne treba, posebno u posljednje vreme što se mnogo prirodnije šminkam i nekako osjećam se ja lično lepše sa nekom malo umerenijom i prirodnijom šminkom. Kažem vam to sa ovim senkama koje jesu, mislim, prirodne i prilično umerene, dali sam se
opet razmazala s ovom maskarom, sad ću se zapaliti. Jesam ladno. Čekajte da vidite. Vidite ovo ovdje? To je ona Jajamina maskara i opet sam se razmazala s njom, a onda kad sam snimala video nisam se razmazala. Uglavnom da ne bih dužila, znam da želite da vidite palete, izvolite. Ok, rasporedila sam ih nekako ovako. Ovdje su dve Juvia's Place palete. Ovo je možda meni jedna od najomiljenijih i najkorišćenijih paleta koje posjedujem i obožavam je. Nemoj, molim te. I ne možete da zamislite koliko je ovo korisna paleta i platila sam je čitavih tipa $27 plus poštarina. Davno sam je poručila. Ovo je druga koju nažalost ne koristim ni upola toliko, ali je isto lepa i koristila sam je za neki make-up tutorial koji sam snimala pa kad je bio karantin, čini mi se. Zatim imamo ove male Ingrid paletice senki koje su jako, jako dobre, znači vrlo, vrlo solidan kvalitet za taj novac. I ako ste na budžetu, a želite nešto ovako, mogu da vam preporučim recimo ovu koja je jako lepa. Naravno da to nije high-end kvalitet, ali naravno da nije ni high-end cena, već naprotiv. Vrlo su pristupačne, a vrlo su lepi. Kao što vidite, ovu sam baš dosta, da kažem, i koristila. Ne znam da li možete vidjeti. Ovo je isto ok za neke bazične nijanse, za te tranzicione i tako dalje. Ovo je klasična crno-belo siva paletica. Nju sam koristila za jedan Kim Kardashian, ne mislim, make-up look koji sam rekreirala. Ovdje imam jednu paletu koju nažalost nikako da stignem da isprobam. Ovo je Divage paleta senki koja izgleda jako, jako zanimljivo i lepo. Evo i kako izgledaju senke, pa kada je budem isprobala javit ću vam. Samo sam je svočevala, nisam stavljala na oči, barem ne da se ja sećam, ali ja imam jako loše pamćenje. Ovo je Bitik paletica koju sam dobila od Bojane zapravo. Nešto mi se jako svidjelo u ovoj paleti, sad ne mogu da se setim tačno šta. Pretpostavljam da sam htjela da isprobam nešto novo i onda sam bila u fazonu daj mi da je probam i ona kao evo ti nosi kuće ako hoćeš, isprobaj pa viči kako ti se sviđa. Deluje lepo, da, zbog ove sam je nijanse uzela zapravo, ali da, nisu nešto pigmentovane. I ova crna mi deluje da je, da je dobra, da, dobra. Pripremila sam vlažne maramice, zato što vidim da će mi trebati. Zatim ovdje imamo one dve Ingrid paletice koje su u odnosu na ove high-end kvalitet, znači, dobro, nisu baš totalno high-end kvalitet, ali su fenomenalne, posebno ova. Predivna je paletica. Ova nijansa je sve. Znači ne možete verovati koliko su lepe i koliko se lako i nanose i blendaju. Snimala sam vam tutorial sa ovom paleticom i jako mi se dopala. I ova je isto preslatka, samo prosto mislim da možda nije toliko namenjena za svaki dan, ali mi se dopada postavka nijansi i baš mi nekako ove plave idu sa ovim tonovima. Malo je hladnija, pa iz tog razloga ja možda nisam nešto pretjerano zaljubljena u ove tonove, ali je generalno paletica kao paletica jako, jako dobra za taj novac. Isto Revolution Pro Intoxicate, vrhunska drogerijska paleta, ovo morate probati ako niste. Ovo sam kupila i ako mi verujete nikad je nisam probala. Znači stvarno, baš bez veze, probat ću je. Dobro, vidjet ćemo, ne znam. Ovdje su Wet n Wild paletice senki, ova je vrhunska, ova onako, zato što su ljubičasti tonovi i to je već uveliko poznato da su ljubičasti tonovi teški i za high-end palete, a ne za drogerijske. Zatim imamo dve Anastasia Beverly Hills palete, onu treću Norvinu sam poklonila. Soft Glam izgleda ovako. Mislim da ste svi već vjerojatno i vidjeli. Izgleda jako korišćeno, a zapravo i nisam baš toliko koristila, dok sam Modern Renaissance ubila, a ona izgleda opet urednije mnogo od Soft Glam, što znači da se Soft Glam mnogo više trusi od Modern Renaissance. Ovo je jedna od mojih najomiljenijih paleta, ali sad ćete vidjeti šta se desilo u ovoj paletici. Vidite ovu nijansu. Nešto čudno se sa njom desilo i kao da se pokvarila senka, bukvalno. Ali nema veze, nju sam je onako slabije koristila, ali ova cijela paleta je prelepa i imate moju preporuku za nju ukoliko razmišljate
Ove šljokice su divne i jako se lako nanose. Zatim ove dve senke su tako divne i čudne teksture i divno se ponašaju, kao i ove mat, divno se blendaju. Stvarno sve preporuke za ovu paletu. Jedino što mi se ne dopada kod nje su ove highlight nijanse koje ne ostaju na kapku ni malo. Onda imamo dve love-hate palete, Huda Beauty New Nude, koju sam počela nešto ponovo da koristim u posljednje vreme, mogu vam reći da mi se dopada, vjerojatno sam postala više naklonjena ovim roze tonovima. I Desert Dusk, koju nisam otvorila pa sigurno jedno par meseci, koju sam jako voljela, obožavala, osušila se, bukvalno se osušila, ali da, ovo je mislim kultna paleta i nikada je se neću rešiti, želim zauvek da imam ako bude opstala. Onda imamo sa druge strane Hudinu paleticu koju obožavam i čiji je kvalitet mnogo, mnogo, mnogo bolji od i ove, bar po nekom mom skromnom mišljenju. Ovo je Nude Medium paletica, predivna. Onda Petite Naked Hit. Ako ne želite da kupujete celu hit, ova je predivna, ali svakako bih vam preporučila celu nego pola. Idemo na Urban Decay. Ovdje imamo Born to Run paletu. Fenomenalna je paleta, da se razumemo, ali bojim se da je nisam dovoljno iskoristila, da se dovoljno nisam igrala sa ovim malo luđim bojama, ako mogu tako da kažem. Mnogo sam voljela ovu Hell Ride, predivna je, ovu Baha. Hoću da se igram sa ove tri, recimo. Hoću da se igram sa, ovo mi se ne sviđa, hoću da se igram sa crnom, hoću da se igram sa ovom Double Life, koja je apsolutno predivna. Divna je paleta i vrlo je isplativa zato što ima dosta opcija, ali jednostavno, vidite kako su. Jednostavno mislim da sam je nepravedno zapostavila, a mislim da je odlična paleta. E sad, ovdje nećete vidjeti Naked 1 i Naked 2, zato što su te palete sačuvane u kutiji, zaključane, kod moje mame u kući, u fioci, posebnoj, koja, nadam se da će očuvati njihov izgled, zato što su to palete koje želim zauvek da imam i to su jedna od prvih high-end paleta koje sam ikada kupila. A ovdje imamo Naked Cherry, ovo mi je najmanje korištena, u stvari ne, bila je najmanje korištena Naked paleta dok nije došla Ultraviolet, ali o tom potom. Naked Hit najkorišćenija. Urban Decay paleta, iako ne izgleda tako, ali ja sam ovu paletu ubila, ne znam koliko sam make-up lookova uradila sa njom, koliko sam je nosila, koristila. Nisam je koristila neko duže vreme, ali planiram da se vratim na nju. Zatim Naked paleta koja mi je možda i najdraža od svih koje su izašle u posljednje vreme, Naked Honey, koja na prvi pogled izgleda jako dosadno, međutim ja sam se s ovom paletom tako slatko igrala i tako mi se dopada kako se ponaša. Teksture senki su nešto su uradili sa teksturama što mi se jako, jako sviđa. I ovo je jedna baš predivna, bazična, neutralna paleta koja imate zlatne tonove. E sad, ja hoću da vam kažem da ovdje kamera trenutno ne daje pravu sliku o ovim senkama, mislim da ćete ovako bolje vidjeti. Delovala mnogo hladno malo pre na snimku, mislim da je ovako možda malo realnije, one su mnogo toplije i predivne su i sve su na tu neku foru meda i obožavam ovu Honey kolekciju, mislim da im je to jedan od svetlijih momenata kada su nova lansiranja proizvoda u pitanju. Također Naked Reloaded, isto odlična paletica, ovo je kao unapređena verzija klasične Naked palete. Evo kako izgleda. Ipak, ako me pitate koja od ove dve, ova, zato što, ne ova, nego ova, Honey, zato što mi je Honey apsolutno savršena, ali i ova je divna, bazična paleta. I idemo do nečuvene Ultraviolet, koju sam baš onako, pa mogu reći, dočekala na nož. Nažalost, meni se ova paleta prosto nije dopala, zašto ne smatram da je kvalitet ove palete dorastao bilo kojoj od ovih paleta. Iako sam vidjela gomilu devojaka kojima se ova paleta dopada i koje su uspele od nje da naprave svašta nešto, jednostavno ja nisam taj tip. Ipak i ovo su neki malo hladniji tonovi, ne zato što su luđe boje, počela sam ja u posljednje vreme onako malo da izlazim iz zone komfora i da se igram sa tim luđim bojama, međutim jednostavno ova paleta nažalost nije zadovoljila niti ispunila moje očekivanja, tako da eto, mislim, ostaće kod mene
i ostaće u mojoj kolekciji zato što ja jako volim Naked palete, volim da ih imam, volim da ih skupljam, ali ova je nažalost najmanje korišćena i najmanje voljena, dok je ova vrhunskog kvaliteta Cherry, ali jednostavno mnogo je monohromatska, čekajte. Nekako koju god da stavim sve mi izgledaju slično, ali je, mislim, paleta kao paleta zaista lepa i odlične kvalitet samih senki. Dobro, idemo ponovo na drogerijske palete. Ovo mi je najbolja Revolution paleta koju sam probala, zato što su nijanse i senki i kvalitet vrlo blizu high-end kvaliteta. Revolution je bukvalno prešao igricu kada su senke u pitanju i smatram da ukoliko želite da imate neku paletu sa ovako luđim bojama, nema potrebe da dajete neki ogroman novac na high-end palete, možete to izvesti i sa Makeup Revolution paletom, i ako vam generalno trebaju palete, a nemate budžet za bilo šta od ovoga, vidjet ćete sad, Makeup Revolution palete su vrhunske, posebno ove koje su urađene u kolaboraciji sa influencerima, ova konkretno nije, ali naredna jeste i urađena je sa Soft X, samo da skinemo ovo pa vam pokazujem. Takođe, savršena paleta, ne znam zašto mi je ova senka izgrebana, verovatno sam pokušavala nešto sa njom da uradim, ne znam šta, ali žao mi je što ne koristim više ovu paleticu zato što je predivna. Ne znam zašto se ova tako loše svočuje na očima, izgleda sasvim solidno, ali da. Zatim imamo Revolution by Petra, koja je možda jedna od najvećih Revolution paleta koje sam videla, a da je urađena u kolaboraciji sa nekim. Mislim da je možda Patricia Bright izbacila neku veću i moram da kupim tu paletu pošto ja Patricia obožavam. Ova mi je možda najmanje omiljena zato što prosto nekako su mi sve nijanse možda previše zagasite, ali jako želim da probam ovu senku, kako je nisam probala do sada, da probam u kombinaciji sa ovom žutom, koja baš i nije nešto, ali može odraditi posao. Ostalo nam je još malo. Ovo je paleta koju sam stavila u jedne godišnje favorite i tada sam vam isto rekla i reću vam i sada, ne smatram da je ovo najbolja paleta koju sam ikada probala. Međutim, ova paleta sadrži sve što bi jednom početniku i nekome ko voli malo nežnije make-up lookove bilo potrebno. Sa druge strane imate tu i neke malo luđe boje, konkretno ova Pinned Down je meni senka koju ja toliko volim iz ove palete da ja to vama ne mogu da objasnim, ona. Onda ova Peacocking, iako nije puna pigmentacija, sad ću vam pokazati o čemu vam pričam, nije puna pigmentacija, ali je prelepa senka i tako može nekako lepo da se uključi u neki make-up look. I malo sam je zapostavila, ali ću ponovo početi da koristim zato što je obožavam. Iako su im lepe ove metalik nijanse, umeju metalik nijanse malo da budu problematične od palete do palete, ali u ovoj paleti su metalik nijanse odlične, ako ne i bolje od mat, ali mat su sasvim solidne. Tako da, mislim, to jest nisam sigurna da li je ovo bila neka limitirana kolekcija, sad ću da pogledam. Ne piše da li je limitirana kolekcija, pretpostavljam da nije, ali je prelepa paleta. Onda idemo na jednu paletu za koju me jednostavno duša boli, zato što ako me pratite znate da sam ja veliki, mislim, fan. Ne mogu da kažem da sam fan, ali jako gotivim tati i nažalost ona više ne snima za YouTube, povukla se, ne znam da li će se ikada vratiti. Kupila sam ovu paletu ne zato što mi je bila potrebna paleta, nego zato što sam htjela da podržim njen rad, barem na neki način, i da imam nešto od nje. I znala sam da je paleta sama po sebi jako dobra. Jeste, samo znam da mi je drago što imam ovu paletu i da ću sigurno koristiti i da je vreme da je malo ubacim u upotrebu zato što je obožavam. Kao što vidite, prilično je korišćena, prilično sam uživala u njoj, ali smatram da je zaslužila da je se posvetim mnogo više. I za kraj, kada vidim ove dve palete i kada uopšte pomislim na Morphe, setim se i Sofije, pošto i ona i ja volimo jako Morphe i volimo ove kolaboracije. Ovo je Jaclyn Hill Volume 1 paleta, dakle prva, koja izgleda ovako, koju sam jako hvalila, obožavala, i onda je Morphe prestao da dostaje za Srbiju i od tada sam počela da ih jako hejtujem. Tako da eto, ako postoji jedan brand koji ne podržavam, to je Morphe. Šalim se, boli me uvod, mislim, nemam šta koga da podržavam, ako mi se nešto dopadne kupit ću, ako mi se ne dopadne neću kupiti i to je sve. Nema tu nekog podržavanja ili čega god, ali svejedno da, krivo mi je što nedostaju, što smatram da su im
ove palete, barem one koje rade u kolaboraciji sa influencerima, savršene. Ovo je Volume 1, odnosno prva. Volt nisam kupila, zato što prvo, ne znam, nešto je tu sad bila čitava drama oko Jacqueline, ali sam zato uzela Volume 2. I Sofija i ja smo je poručila, stigla nam je u Hrvatsku, platila smo je tada na nekom sniženju, divna je, predivna je, moram još da se igram sa njom, tek sam je otvorila pre neki dan da počnem da je koristim, nisam stizala. Ovo je sve od tonova šarenih, roze, ljubičastih i crvenih što će mi ikada trebati u životu i volim što ću se igrati sa njom i ukočila sam se, postala sam matura definitivno, ali da, evo kako paleta izgleda, pogledajte ove šljokice, molim vas. Ali neću da vas gnjavim zato što, kao što rekoh, morfine dostavlja za Srbiju, ako živite u Hrvatskoj, Bosni, u stvari ne znam da li dostavljaju za Bosnu, znam da u Hrvatsku dostavljaju, tako da eto, komšinice drage, izvolite, navalite, predivna paleta, stvarno nema greške. Idem da popakujem sad sve ovo nazad, zato što nijednu od ovih paleta ne presleđujem, ne poklanjam, sve nastavim da koristim i želim da odaberem svake nedelje po 5 paleta sa kojima ću se igrati te nedelje. Tako da to mi je neki plan, ne znam da li ću vam baš sve snimiti, da ću sve od sebe da snimim, barem kao mini, odnosno kratke YouTube videe, ali za to će mi trebati ipak i malo inspiracije i motivacije. Izvinite, pokušam da očistim, pošto mi se ovdje razbio highlighter. Uglavnom, pozdravljam vas do večeras, verovatno, ne znam šta ću večeras raditi. Dama se posle. Doći? Gdje si, debelice? Ćao, gdje si? O, po tebe hrane, jako te paze lepo. Joj, kako si pufnasta, bož. Ma, kako si ti pufnasta. Da te vidim. Ti čo? Devojčice? Ej! Dođi. Ovo su ti šapice. Vidi kako su ti čapice. Dođi. Ja sam se mazio. Stigli smo u Angry Mang i poručila sam moj koktel koji želim da probam toliko dugo. Pogledaj kako izgleda, znači je ludilo. Kaže da se ovo umače u koktel. Ljudi, klopa stigla. Ovo je Crispy Mix i Marko će da proba. Jo, vidiš ti imaš nožić, molim te. Ovo je nešto najjače što postoji na planeti. Znači, ovo je toliko dobro, ovo su dve rolnice kao pokovane sa, kako je rekla, kožicom od lososa i sa shiitake pečurkama, ali ovo preko, ovaj preliv i sve, znači savršenstvo, bukvalno ovo su mi omiljene, a ovo je inače najpoznatije jelo u restoranu. Pogledam ću posle u jelovniku, pa ću vam sve ispisati šta je šta, čisto da znate ako budete dolazili.